Ovo je specijalitet. Vidio Regin. Kako se zove ovo? Ovo ti je novo nešto. Ovo mora u visi ti kure, gledaj. Dosta mi je više reski bug ovoga. Daj kad gledaš ga nešto zapravo. Idemo, vaša. Bože moj. Ljubim vas. Ljubimo to. Da, majstore. I stanem, bro. To bi bilo to.